Dobrodošli nazad u našu pustolovinu. Evo sad ćete vidjeti kad smo se sfolirali da smo prespavali noć u šumi, pošto sam već po prethodnom videu rekao da od tog spavanja u šumi nema ništa. Pored moje lepe dane nisam lud da ležim i da me jedu komarci kad mogu da idem kući, da se stuširam kao čovjek i to je to. Pa se mnogi pitaju zašto ovo radim. Radim zato što sam stvarno uživao u svemu ovome kad sam bio i klinac. I sad želim nekako da to ponovim i da idemo dalje, da obnovim. Pre nego što nastavim, evo vidite ovdje, želim da ugasim vatru. I naravno ne sme se ostaviti nijedna žarka iza sebe, jer ne želimo da zapalimo ništa. Šteta se ne sme napraviti. Koliko god da ja stajem na ovo, uvijek će nešto da ostane. Zato treba iskopati svežu zemlju i zatrpati sve sa zemljom i dobro ugaziti. Pre nego što se vratim na ovo ovdje, zašto ovo sve radim? Radim zato što stvarno uživam u svemu ovome i nadam se da ljudi koji vole prirodu da će i oni uživati sa mnom. Isto tako ima se šta i naučiti. Kao na primjer kako ugasiti vatru totalno. Evo u ovom momentu vidite, mnogi ljudi bi samo stali, možda prosili malo vode, ali verujte mi da nije dovoljno. Mnogo puta se dogodi da neki kamperi odu tako negdje, zapale sve živo i onda beže, kriju se i Boga mole da im ne budu uhvaćeni. Ovako, fino, se sve dobro zatrpa sa zemljom, ugazi se i ne napušta se pozicija baš narednih pola sata da se vidi da slučajno nema malo dima, jer gdje ima dima, šta? Ima i vatre. E tako, uživam u svemu ovome i da vam kažem, ovo nije realistični život. Niko ne ode sam u prirodu i živi iz ranca i sa mačetom i nekim malim stvarima. U sistemu ako dođe do kraja sveta, ako zombiji napadnu, ne znam ni ja šta, možda bi želeli da budete više zombi nego da sami budete u šumi, u strahu i u mraku i da se lomite sa bubama i da nemate šta da jedete. Da jedete šljive ili ne znam ni ja šta ste već imali u rancu za neko kratko vreme. Jer ništa od toga ne treba do veka. U svakom slučaju, hodanje kroz šumu i snalaženje, praviti mjesto za spavanje, ložiti vatru svaki dan, to je bukvalno neizvodljivo. Jednostavno se ne može. Ali ako dođe do toga da morate negdje biti sami u šumi, naravno da ćete putovati, tražiti najbolje mjesto uz vodu, uz neki izvor hrane ili ne znam ni ja šta. Ako nađete reku, to je najbolje. Evo vidite, vratio sam se kad sam spakovao sve da proverim da li je to sve ugašeno. I onda se spremamo da idemo dalje. Pre nego što nastavim, želim da se zahvalim na vašem gledanju i na vaše pažnje i nadam se da uživate. Ostavite komentar da li volite ovakav video. I podelite video s nekim, lajkujte, šerujte i pratite nas. Moram dodati da je jako bitno da znate u svakom momentu gdje vam je sve što imate, što posjedujete. Mačeta, onaj kremen za paljenje vatre, sve mora imati svoje mjesto. Gdje ćete rana spustiti, sve morate znati u svakom momentu. U svakom slučaju, ako se nešto dogodi, morate bežati, da sve bude tu blizu, da možete na brzaka pokupiti i bežanija naravno. Jer niko nije hrabar u mraku kad ne zna šta te juri ili šta te napada. Ne govorimo o zombijima sada, govorimo ako vas divlja svinja pojuri, Boga mi je bežanje neophodno. I to bežanje na drvo. A ako ostavite mačetu dole i nemate s čim da se odbranite, Boga mi, teško ćete sići. Onako sa mačetom možete odsjeći granu, napraviti kao koplja i s tim se odbraniti, to je najbitnije. Evo vidite, idemo i dalje kroz šumu, tražimo put do reke. Reka se čuje, ali stvarno se ne znam još uvijek gdje je. Tako da izložit ćemo se ovim komarcima i ostalim bubama i ne znam ni ja šta sve. Evo ovdje sam našao još jedno drvo koje treba da ima neko voće. U stvari ne, ovo je bio orah. Ali toliko visoko plod oraha da jednostavno nema šanse da se dohvati. Pa idemo dalje, jer sam našao još jedan. Ovaj ovdje je malo niže, ali nema nijednog oraha na sebi. Orasi su jako zdravi i dobri, to znate. Na zemlji ih nema, jer ima dosta šumskih miševa, oni to sve odnesu i veverice i ostali puhovi i ne znam ja šta sve još tu postoji u ovoj šumici.
Ja tražim, ali jednostavno ih nema. Da se pentram na drvo i da rizikujem da padnem, da slomim nogu ili ruku, to definitivno ne dolazi u obzir. Bolje biti gladan, ali zdrav. I nepovređen, naravno. Jer ako se povredite, verujte mi, ubrzo ćete biti gladni i ostati na isto mesto na kome se trenutno nalazite, jer nema šanse da ćete se moći izvući bez ičije pomoći. Da dodam, nije lako nosati ovu kameru levo, desno, napred, nazad, da se napravi ovaj video mnogo interesantniji. Jer samo da je nosim u ruci ne bi ni vidjeli što radim, vidjeli bi samo stvari ispred sebe. Nije ovo neka džungla, ali i dalje jako neprohodno, i dalje se mora seći, jer mnogo se energije troši za ovo. Svi pričaju o energiji, energija je najbitnije, da vam kažem. Izdržljivost je energija. Jer ne možete samo hodati kroz granje, kroz trnje, koprivu i šta sve dolazi ispred vas. Mora se sve seći, mora se biti jako pažljiv. Svaka grebotina može dovesti do infekcije, svaka mala povreda može biti katastrofalna. Možda ne u tom istom momentu, ali verujte mi, koliko god je čisto, toliko ima i svega što nije čisto. I može se sve jako brzo inficirati i biti veliki problem. Tako da nastavljamo da idemo dalje. Šuma je prelepa, ptice su tu, sve je lepo. Po koga miša vidim da potrči, ali pošto ne želim da ostanem na ovom mjestu, nema šanse da pravim neke zamke i da pokušavam da ih uhvatim. Što bi ih hvatao? Jedu se. Kažu da su pravo dobre. Nisam još nijednog pojeo u životu, ali moguće. Trenutno sam vidio još jednog miša kako trči, ali jako su brzi, jako su mali u stvari. Treba vam 20-ak njih da se dobro najedu. Kako spremiti miša? Možete iznad vatre. Malite nego ugljenisati. Najbolje da se skuvaju, da se svi, ako ima kakvi parazita, da se pobiju, da bi mogli da se jedu. Ne bi vam preporučio da jedete miševe iz grada i pacove i ne znam ja šta sve, jer oni su totalno nečisti. Oni jedu svašta. Ovi ovdje u šumi su totalni vegani. Ne jedu đubre, ne jedu otpadke hrane i ne znam ni ja. Oni jedu samo ovo što je prirodno. Evo sad sam došao na ovo jedno mjesto i mislim da ću ovdje napraviti kamp za danas. Dosta je bilo hodanja. Vi ste u 7 minuta vidjeli 3 sata snimanja. Jel, šta bi ja sada snimam, da hodam okolo ko manijak? Možda to toliko nije interesantno. Tako da izvukao sam nešto što je najbolje, što je najlepše da se vidi. Pa idemo dalje. Ovdje ćemo da se organizujemo, pošto sam našao baš lepo mjesto za mali kamp, gdje možemo da se spakujemo i ko fol da provedemo noć. Pošto sam, da ponovim, ja ne provodim noć nigde bez moje Dane. Moram da očistim malo ove grane što su iznad baš idu i oči i treba očistiti to mjesto. Ako želite da kampujete negdje, treba da ga dobro očistite. Prvo i osnovno je šta da se uredi, da se pogleda da nema neka suva grana odmah iznad vas. Ne bi verovali koliko ljudi pogine kad padne sama grana od sebe. Što je trula, stoji tu godinama i onda se vi nađete ispod nje i ona padne baš u tom momentu. Kao da je suđena, jel tako? Zato treba biti jako oprezan. Prvo se sve treba pogledati gore, da li ima išto trulo da može da padne na vas. Drugo, da li je neko čitavo drvo pored vas trulo. Ako je ono trulo, samo mi još to fali da se čitavo drvo svali na vas i na vaš kamp. U ovom slučaju vidite, sve ove suve grane sam posekao, lijane, sve što mi je ispred lica da mi smeta i što god više očistite, više vazduha, više vetra prolazi i manje komaraca ima. Tako da, kad sam sve sredio, normalno, moram negdje okačiti svoj ranac. U ovom slučaju sam sve stavio na ono suvo granje što sam imao, što sam sad posekao. I sad ćemo polako da se organizujemo, da napravimo mali kamp. Ko što vidite, češem se ko manijak, komarci me urnisali. Nema drugi buba, ali komaraca, brate, u oči ulaze. Tako da se vatra mora zapaliti. Da, još jedan savjet. Ako ćete ikada sebi dozvoliti da ovako hodate kroz šumu i da tražite mjesto gdje ćete da kampujete i da provedete noć, da upozorim još jedan put. U šumi mrak pada jako brzo. Morate to organizovati sebe da dok još dana da stanete negdje, da napravite mjesto gdje ćete provesti noć ako ćete provoditi noć tamo.
Evo vidite, ja sam ovdje našao baš lepo mjesto da ne moram vrijeme trošiti, još da čistim zemlju i mjesto gdje ću ko fol da prespavam. Drugo, da imate vremena dok je još dan, da nakupite drva, da nakupite sve. Jedite, ako imate hrane, jedite dok je još dan. Jer kad padne mrak, ta vatra stvarno nabasijeva toliko. Ja nemam ni bateriju, ja nemam ni ne znam ni ja šta sa sobom da može da mi osvetli, samo je vatra izvor svetla. Tako da moramo prvo zapaliti vatru. Komarci moraju prvi da odu. Evo vidite, uzeo sam sad onu lijanu što sam našao. On ima kao one lačice, kao konce u sebe. Njih sam poskidao i sad ću da napravim bukvalno kao parče vate će da ispadne. Evo vidite kako je izašlo. I sad ću to da zapalim naravno. Ovaj kremen je lako koristiti, a i teško. Zato bih vam preporučio, ako ikad planirate ovakve neke stvari, uzmite i upalite što god možete više vatre sa njom. Jer koliko god je jednostavno, toliko je teško. Nekad upališ vatru iz 3 ona strajka što bi rekli, a boga mi je nekad i sat vremena. A vidite, ovaj put mi je baš brzo, uspalo sam imao jako dobro i suvo onaj početak što bi rekli. Nije bilo ni vlažnih grančice, ne znam ni ja šta. Ako koristite samo grančice da zapalite vatru, od toga nema ništa. To je jako teško, tu ćete izgubiti sigurno sat vremena. Još jedan razlog zašto treba sve krenuti u toku dana. Jer neka misli upalit ćete vatru 3 minute, a potrošite bukvalno 3 sata i onda na kraju prespavate noć uz komarce koje vas urnišu, nemate vatru, nemate na čemu ni da ispržite nešto ako ste već poneli. Znači, propao je, taj dan je propao, čitava noć je otišla dođevola i samo će biti agor. Volio bi da čujem veliko od vas ovako nešto radi. Jednostavno uzme ranac i ode u šumu i proba. Ja da nisam oženjen, ja bih vjerovatno negdje zapalio na 7, 15, 20 dana, nije ni bitno. A pošto sam oženjen, imam ženu, imam svojih obaveza i u kući, ne spavam i ne odlazim toliko dugo od kuće. A i ne želim da vam kažem, nemam potrebe. Živimo na planini svakako, živimo u divljini, mada imamo normalne uslove za život, napravili smo ih za sebe. Vatra je krenula, ali se mora polako hraniti, što bi rekao. Krenete normalno tankih grančica i sve deblje dok vatra ne krene. Kad se sve zagreje, kad se napravi dobar žar, onda nije problem. Ali svaki početak, sam početak vatre je jako pipljiv. Našao sam mesto gdje ću da napravim kamp gdje ima jako puno suvih grana, tako da ne moram ići da tražim. To je još jedan dobar razlog da kad birate mjesto za kampovanje da izaberete da ima u obilju suvih grana, suvog drveća, da možete imati materijal za vatru. Ili jako se brzo istroši, a da hodate 15 minuta da ostavite vatru samu bez vas, to može jako brzo se proširi i eto problema. Ne želimo da napravimo nikakav požar nigdje na planini ili na bilo kom mjestu gdje god da se nalazi. Pošto imam neku hranu u rancu, sad sam rešio da napravim sebi one kineske štapiće, pošto nemam viljušku. Vidjeli ste, evo koliko brzo je pao mrak, evo jeste mogli da vidite. Od prethodnog snimka do sada, u sistemu, toliko brzo se smrači, čim sunce malo zađe negde, automatski postaje mnogo mračnije. A ja sam rešio da napravim chopsticks. I oko toga sam se namučio, da vam kažem, sve što vidite na televiziji, sve što vidite na nekim kanalima ovakve prirode, sve to izgleda mnogo jednostavno. Jer dosta ljudi to radi jako dugo, dosta ljudi to radi konstantno i za njega je ništa da na brzaka napravi neki alat ili nešto što mu treba, ili da napravi nosač za lonac ili chopsticks, kao što ja sad pokušavam. Ovo mi je prvi put da ih pravim, tako da će mi potrebati. U svakom slučaju, nemam šta drugo da radim, interesantno. I želeo sam ovo sam da napravim
od samog, iz same prirode. Nekako ima ono, ispuni se srce. Slušate vetar, slušate ptice, grmi, ko da će kiša, grmi zadnje 3 dana, da vam iskreno kažem, tako da više se ne obaziram. I ako počne kiša, trčim kući. Jako je bitno imati dobar nož ili mačetu kad ste u šumi. Poželjna je i ona preklopna testera. Posebno ako nađete mesto gde želite da napravite mali onaj šalter gde možete baš da provedete više nego jedan dan ili jednu noć. Ako ćete tu ostati, lupam da kampujete uz reku po 7-10 dana, nije ni važno. Ta testera stvarno mnogo brže seče nego mačeta i može da se oblikuje i da se uklapa i svašta. Znate i sami, ne moram to reći. Naravno, preporučujem svakom da ponese upaljač sa sobom. Mnogo je lakše. Kad ovako gledate, vi mislite ja znam šta radim. Evo pogledajte sada. Očigledno da i ne znam. Ali se naučim. Ovo je tek drugi video u šumi. Provešću dosta vremena u šumi. Svaki sljedeći put kad nešto radite, bit će vam lakše. Biće brže i lakše. Ste već jedan put uradili, već znate kako ide. Već znate šta sljedeće, šta je prvo, šta je drugo, šta je treće. Neko se čovjek organizuje, nekako mu to uđe pod kožu. I više ne razmišljate o tim stvarima, samo uradite. Se napravi jedan chapstick, evo pravim i druge. Vidite koliko meni vremena samo treba za to. Kad sam nesposoban, jel tako? Komentar. Dajte komentar. Baš me živo interesuje šta vi mislite o svemu tome. Najveći fazon je pravim chopsticks, a imam problem sa palcem, tako da mi je jako teško da ih držim u ruci. Ali pošto ne viljušku, šta drugo, bolje to nego prstima. A ima još jedna stvar, nisam ih nikad koristio. Ne znam kako ni da ih držim u prstima, u ruci. Dana me naučila, kaže jednostavno, pogledaj. Jedan put, dva put, tri put, žena mi pokazala, ali to je tek kasnije. Naučila me žena kako da držim chopsticks u rukama, da mogu da jedem ko pravi Azijant. Ovo mesto što sam našao za kampovanje je pravo dobro. Trava je zelena, suva, nije suva, ali nije ni ono mokra što bi rekao. Tako da je baš dobro bilo. I evo, za večeru će biti riba. Što sam ponovo kesu? Zato što u tu kesu pokupim svoje đubre i odnesem sve sa sobom. Ništa se ne treba ostavljati. Nisi frajer ako baciš, frajer si ako pokupiš. Dosta đubreta sam našao i pokupio, ne bi verovao. U stvari, verovat ćete, ima jedan video dolazi uskoro. Čitav video je samo skupljanje đubreta. Evo sad, riba je otvorena, malo sam bacio ulja na vatru da lepo zamiriše, ne bi li privukao neku opasnu životinju. Ali, nešto se nisam ni brinuo, baš sam bio gladan, tako da ničemu nisam razmišljao. Evo vidite palac, tome je problem. Jednostavno nema šanse da ih držim kako treba u ruci. Ali nekako sam se snašao. Jel vi volite sardine? Ako ne volite, probajte lako da je stavite iznad vatre. Ne bi verovali koja je razlika ukusa. Kao da je onaj smoked fish, kao da je dimljena riba. Ja sam se ono oduševio, od tada više ne jedem ribu dok nije nadimljena. Stvarno je ono boli glava.
Mislite da je jedna konzerva ribe dovoljna za čitav dan kroz šumu? Nije. Koliko god da ste jaki, koliko god da ste snažni, nije. Ja doduše jedem i dalje jedan put dnevno, sve to stoji, ali ako ćete se toliko kretati, toliko raditi, ova količina hrane jednostavno nije dovoljna. Koliko se energije potroši, a mnogo se manje unosi, mnogo je teško. Ali ako imate viška kila, onda nećete imati nikakvih problema da ih izgubite. Jako se lako nađe, jako se teško izgubi. Evo vidite kako to dimi sve. Fino je, komarci su otišli. Večera polako pada. Mrak se spušta. I još jedan dan u uživanju. Čuje se stalno neko lomljavo, neko pucanje. Grane padaju, ljudi, da vam kažem, nevjerovatno. Kad je tišina, koliko se čuje, koliko suvi grana padne dnevno, to je nevjerovatno. Kao da neko seče tamo, eto tako se čuje. Samo malo čuje se, bum, samo lomi. Ja ne znam, jel postoje neko godišnje doba da je mnogo više grana pada nego inače, ali ja ovdje da sam proveo ove dane, mogu vam reći da nije bilo baš prijatno. Više sam gledao gore, hoće li šta pasti na glavu ili dole, gde hodam. Sve u svemu uživanje u prirodi je nevjerovatno. Biti u prirodi, nekako se čovjek stopi, kad čovjek pustiš misli, pustiš sve, samo dišeš ovaj dobar vazduh, uživaš. Jeste, jede se hrana iz konzerve, ali vam kažem, ja sam sretan. I ko što ste vidjeli, bacio sam one svoje štepiće u vatru ko manijak, totalno nisam razmišljao. Evo ja ću sad da namestim sebi krevet, kofol, da prespavam noć. Jakna će da koristi kao prekrivač, torba kao jastuk. Izgleda kao da ću ja sada da provedem čitavu noć i ujutro da budem sretan ko kuće u liftu. A da, jaknu sam stavio ispod, to sam totalno zaboravio. I baš je topao dan bio. Sad se malo gleda priroda, malo se slušaju zvukovi, malo se odmara. Verovali ne, jako je udobno. I sad ćemo malo da zatvorim oči. U svakom slučaju moram priznati da sam zaspao, da sam se probudio u totalnom mraku, jedva sam se vratio kući. Ali, to je to. Još jedan put vam se zahvalim na gledanju, na vašoj pažnji, na svemu i do sljedećeg puta. Vidimo se.